Gledajte jutarnji program na Studiju B. Milan Bogojević je čovek kojeg nedeljama već pokušavam da uhvatim da dođe kod nas u goste. Ima mnogo posla i juče mu je izašla knjiga i onda sam rekla da danas mora da bude taj dan ili ćemo sledeće nedelje da napravimo ceo serijal razgovora. Eto Milana danas sa knjigom Zaboravljeni događaji Velikog rata. Što sam htela da čujem njegovo mišljenje? Zato što je napisao pre toga Zaboravljeni junaki Velikog rata. Studio nam gleda na Savski trg i na doskoro zaboravljenog Stefana Nemanju. Ako smo zaboravili prvog velikog vladara ovog naroda, šta li smo grešni još sve propustili da upamtimo i da govorimo? Dobro jutro, Milane. Dobro jutro, Sanja. Bolje te našao. Hvala na lepom pozivu i hvala ti na poštovanju prema zaboravljenoj očigledno temi i događajima i pre toga junake smo isto ovde koji tebe predstavili. Hvala ti na poštovanju prema tim ljudima. Htela sam baš da te pitam za mišljenje u vezi sa zaboravljenim junacima. Kada je podizan spomenik i kada je otkriven spomenik Stefanu Nemanji, mi smo toliko mnogo slušali od potpunih neznalica o estetici spomenika. To nisu ni istoričari umetnosti, niti umetnosti. To je bilo na nivou meni se sviđa ili mi se ne sviđa, pa onda elaboriranje. Ali niko nije rekao, ovo je čovek, ovo je svetitelj, ovo je vladar bio zaboravljen koliko? Skoro 800 godina. Je to dobar gest za državu i za naciju? Ova vrsta podsjećanja? Ova vrsta podsjećanja je fenomenalna gest. Ja sam čuo da, odnosno čuo, meni je sjajna konstatacija bila jednog kustosa i Šapca Branislava Stankovića koji je rekao, meni je jedina mana ovog spomenika što nije duplo veći. I onda sam čuo autora spomenika i onda sam shvatio koliko stvari on ne shvata nas Srbe. I on je rekao kao dobro je da ima tih polemika, jer svako drugačije doživljava velikog župana Stefana. U stvari to je velika zabluda. I on razumeo. Njega ne doživljava niko. Problem je što se ovde prenelo sve na politiku i ovde je to spor politike, a ne samog izgleda. Niko nije rekao i nije rekao da ova iza Željeznička stanica u jednom trenutku se rekli bit će muzej Nikole Tesla. Pa su onda ljudi rekli ne stanite, sad već to ne ide. Ajde da bude muzej istorijski ili srednjovekovni Srbije. I onda su ljudi rekli da, u pravu ste iz grada i rekli su napravit ćemo istorijski muzej, prebacit ćemo istorijski muzej jer stvarno na mestu niti treba, niti ima prostora da mogu da se održavaju onakve izložbe kakve trebaju za našu prebogatu istoriju. I niko nije rekao je to dobar gest. Neko kaže uopšte govorili, sada se vratila i ona. Prvo, ajde, šta je bio tvoj lični motiv, recimo, da se baviš time? Imaš super karijeru u oblasti bezbednosti, baviš se raznim drugim stvarima i onda krećeš da kopaš po srpskoj istoriji. Zašto? Pa, povod je, verovala ili ne, a pretpostavljam i za gledalce, verovala ne, bila apsolutno pravdoljubivost upravo prema toj ženi. To je bio prvi korak. Tako je, prvo slovo koje sam ja nekad napisao jeste to o Milunki Savić, da li znate ko je najodlikovaniji vojnik Prvog svjetskog rata, da u rata u kojem je učestvovalo preko 75 miliona pod oružijem, da li bi vas začudilo da je to Srbin, da li bi vas začudilo da je to žena. I to su ti nekoliko, da, to je nekoliko rečenica ti koji stvarno, ono, ali zaradi istine. I danas opet sve ono što je bilo, što smo pokušali da ispravimo od 2014. ponovo se vraća i ponovo idemo na megalomaniju i ponovo se menja to da Miluk ima opet 12 odlikovanja umjesto 7, da ima, ne znam, 9 rana umjesto 4 i tako dalje. Što lažemo kao da istina nije dovoljno jaka. Ne znam zašto, ali eto, imamo taj. I to je bio prvi, onda sam video, kad sam krenuo sa Milunkom, video sam da imamo toliko zaboravljenih junaka koji su rame uz rame sa Milunkom. Imamo toliko žena koje su rame uz rame sa Milunkom Savić koje su zaboravljene i eto, jednostavno, teme su pronalazili mene, ja sam samo bio kanal komunikacije. Upravo tako. Kome bi još trebalo podići spomenik u Beogradu? Kome bi trebalo, pa ne znam ja koliko mogu biti objektivan. Pa ja baš hoću da ne budeš objektivan. Ja bi sad tu svima podigao spomenik iz te knjige, ja imam tu 80 priča. Ali recimo, po meni, šta je možda najbitnije u ovom trenutku da se uradi? To je da
smo se mi ogrešili jednog od najvećih naših vojskovođa, to je Vojvoda Bojović. Da je u poslednjih, ajde kažem, godinu, dve dana se vodi konstantna rasprava da li je on ubijen od strane komunista, nije ubijen od strane komunista. Nego? Ja sam siguran da jeste. Pa, sad je ono kako je ublaženo, pojedini istoričari kažu, on je samo odvođen na saslušanje u policijsku stanicu i vraćan je svaki put. I to nije tortura. Pa šta je ako nije čovjek koji ima skoro 90 godina? Malo su ga šamarali sam. Da, da. Ali ono što, da izuzmemo to, ono što je strašno u tom celom njegovom slučaju jeste da je on zaista, ne samo što nije sahranjen uz državne počasti, nego je sahranjen kao pas u porodičnu grobnicu, da je bilo nekoliko članova njegove porodice. Tu je sporenje da li je emitovano bilo s Radio Beograda da se ne dolazi na sahranu ili da se ne izlazi na ulice. Kako god, Vojvoda nije dobio sahranu kako zaslužuje. Ne samo to, 25. godine je bila odredba po kojoj Vojvoda dobija vojvodsku platu do kraja svog života, a nakon njegovog života porodice. Nastavlja dobije isto tu. I to je prekinuto naravno sa njegovom smrću. Niko od porodice danas nema naslednika, niko nije živ. Barem sahranio u Aleju Velikane. On je sahranjen u porodičnoj grobnici. Kao i Mišić. Tako je, ali Mišićeva je srećom odmah pored Aleje Velikana, pa ljudi smatraju da je Aleja Velikana. On nije, ali je 90. godine pokušao jedan bio entuzijasta da nešto učine, pa su napravili jedan mali postament i stavili su poprsje. To toliko skaradno danas izgleda da je stvarno, da bi najpre trebali da njega prebacimo Aleju Velikana u sve državne počasti sa novim patrijarhom i da se odužimo tom čovjeku. Da nađe i on mir, a i mi. Mislim da će imati sluha za to i sad nam najmanje vremena ostaje da kažemo, ali zato što hoću da ponovo dođeš i u prelistavanje i da se vidimo, ovo je dakle bukvalno vruća knjiga. Zaboravljeni događaj Velikog rata. Mi smo prošle nedelje bili posrednici da se parastos koji se služi braniocima Beograda u Prvom svetskom ratu u crkvi Ružici. Prvi put smo uspeli da isposredujemo da ode tamo jedan gradski funkcioner, a to je bio Goran Vesić koji je rekao da, hoću da odem. I obišli smo ceo kompleks Ružice gde se čuva više od 1500 imena branilaca Beograda. Koji su ti, evo da pobrojimo kratko, zaboravljeni događaji Velikog rata? Mislim, mi smo ceo Veliki rat zaboravili, to ti je jasno, da se ne lažemo. Ali ovde skrećeš pažnju i na branioce Beograda. Jeste, i na branioce Beograda i na braniteljke Beograda. Dve žene, ja uvijek spomenem ih kad pričamo o odbrani Beograda, su meni izuzetno karakteristične zbog njihovih sudbina. To je Vuka Popadić i Jelena Milutinović. I jedna i druga se zaboravlja. Jelena Milutinović je bila prvakinja drame Narodnog pozorišta, bila je prelepa glumica, poznatija kao supruga Dobrice Milutinovića, mi znamo danas za taj Dobričin prsten. Ona je izašla na ulice Beograda kada su se uglavnom žene sklanjale u lagume Tašmajdanske ili parkove. Zajedno sa Vukom Popadić napravili su na Došćilu jedno improvizovano previjališti i tu su previjali naše ranjenike. Ta bolnica. Druga? Jelena Milutinović je držala gotovo 3 sata ranu Đorđu Rošu, koji je najzaslužniji sa princom Tomislavom za obnovu Hilandara kasnije, koliko su komunisti proterali, i spasila mu život. Tako što su ga nosili od Orčela do Vračara pod stalnom vatrom. A druga je Vuka Popadić, koja je pored toga što je radila u previjalištu imala još jedan gest da je verovala ili ne zarobila 26 austrijskih vojnika, Čehoslovaka, koji su hteli već da se predaju, onda ih je ona dovela kući, pa ih je ubedila da se predaju. Ostavili su oružje, krenuli su za njom u kolonu po jedan i oni ih odveli, predali ih je srpske vlasti. I njih dve su danas zaboravljene, tako da to mi je nekako najkarakterističniji možda zaborav što se tiče obrane Beograda i oni nemaju, nažalost, ni ulicu ni ploče u Beogradu. Zaboravljeni događaj Velikog rata, knjiga koju su recenzenti Predrag Marković